Posle dugogodišnjeg učestvovanja u radu Demokratske stranke, vi ste napustili stranku da biste ušli u novu stranku. Koji je pravi razlog? Da, to bi se moglo nazvati nekom vrstom istorijskog obrta. Suštinski jeste jedna vrsta obrta. Ja sam do pre dva meseca bio direktor Muzeja savremene umetnosti Vojvodine na predlog Demokratske stranke, u kojoj sam član bio 20 godina. Radio sam u jednoj instituciji koja je kruna moje karijere u smislu učestvovanja u nekom javnom životu. Moram da napomenem da sam zaista radeći u toj instituciji praktično uspeo da uradim ono što niko pre mene nije. Muzej savremene umetnosti Vojvodine je od male jedne institucije koja imala 5 zaposlenih, 6 kad sam ja došao, za 6,5 godina, 7 koliko sam tamo radio, postala institucija sa 20 zaposlenih, razvijenim odeljenjima, sa neverovatno dobrom pozicioniranošću na međunarodnoj umetničkoj sceni, pre svega mislim na sjajan uspeh na Venecijanskom bijenalu, jer Vrščani možda i ne znaju, 1912. godine je na Bijenalu u Venici učestvovao Paja Jovanović kao predstavnik u paviljonu Srbije, a evo ja sam imao tu nekakvu, da kažem, ajde, sreću da sam bio komesar. Umetnik koga sam ja vodio bio Rašta Rusijević, mi smo uspeli da dobijemo nagradu, neku vrstu Zlatnog lava, što je prva nagrada u istoriji. Naravno, na vrhuncu, da kažem, takve karijere doneo sam odluku da se vratim u Vršac i čini mi se da sam ja prvi čovek koji je imao hrabrosti da vrati se u Vršac. Na taj način možda zvuči neskrupno, to nije uradio ni Vasko Popa, ni Paja Jovanović i tako dalje i tako dalje. Znači, Vršac je jedno dramatično mesto i ja sam hteo da promenim to pravilo. Vratio sam se u Vršac sa idejom da učestvujem u ponovnoj rekonstrukciji, nekoj vrsti remake, kako sam ja to nazvao, ponovnom izvođenju vrškog kulturnog eksperimenta, pre svega misleći da uradim to sa Demokratskom strankom. Međutim, Demokratska stranka nije mene prepoznala kao čoveka koji bi mogao da se uključi ponovo u taj, da kažem, kulturno-politički život grada, posebno sa aspekta što sam ja bio žestoki kritičar kulturne politike koju Demokratska stranka vodi, posebno u onom delu koji se odnosi na razvoj i rad institucija koje je Demokratska stranka preuzela. Ja sam izabran bio za člana Saveta za kulturu u okviru, znači, opštinskog tela. Pored mene članovi su bili Milan Blanoša, Uzelac, Dragi Bugarčić i Tanja Mrđa, koliko se sećam. Međutim, taj savet nikada nije konstituisan i nikada nije obavljao ono što je trebao da obavlja, dakle da bude neka vrsta suporta Javoru Rašajskom. Ne slagajući se politikom Javora Rašajskog poslova u načinu kako je on vršio provincializaciju kulture, kad kažem provincializacija, onda mislim na to da su programi koje Vršac provodi pre svega u kulturi užasno nevidljivi i gotovo ne mogu da dobace ovde, da kažem, ajde do svojih sopstvenih građana. To je bio razlog do kojih sam ja pokušao da implementiram ili da predstavim projekat koji je trebao da se zove neka vrsta projekta za kulturni preporod ili preokret grada Vršca, misleći na sve one reference koje Vršac ima u odnosu na ono što se dešava trenutno u Evropi, a to je da su mali gradovi postali jako zanimljivi i važni i da je negde u proceduri bila šansa da se možda i Vršac kandiduje za evropsku predstavnicu kulture. Naravno, to je sada i za mene, ja moram da radim iz početka, ovde sam došao u regione upravo iz razloga što se, čini mi se, na ovoj nekakvoj priličnoj nevinoj situaciji, jer ova grupa ljudi ovde mladih koje smo mi danas videli, nema dovoljno iskustva, ali ima jednu vrlo preciznu misao kada je u pitanju grad Vršac, jer ukoliko oni veoma jasno izreknu da žele da ostane u Vršcu, to je dramatično ozbiljna izjava, jer to je, čini mi se, prva grupa ljudi koja je rekla da žele da ostane u Vršcu. Mi znamo svi da Vršac ima smanjenje broja stanovnika, mi znamo da Vršac ima 7.500 nezaposlenih ljudi i to je ovako prilično depresivni podatak. Iz tih razloga sam ja ipak odlučio da pomognem jednom novom, da kažem, ajde, jednom novom diskursu i čini mi se da ćemo u koaliciji sa organizacijom Udruženja građana za bolje Vršac, koji takođe deli, da kažem, ajde, razmišljanje o lokalnim kapacitetima, pokušati da izvedemo jedan politički performans i da negde uđemo u vlast i da kreiramo, da kažem, kulturnu politiku koja će pre svega misliti na onaj aspekt takozvane kreativne kulture ili zapravo kulturne industrije, jer kultura je odavno, da kažem, postala privredna grana. Ja moram sada da napomenemo, možda će biti vremena da pričamo o tome,
da je jedan grođenbal potencijal koji može servisirati gotovo celokupnu produkciju, dnevnu produkciju, da kažem, trećeg sektora organizacija, može napraviti vrlo ozbiljne programe. Setite se Exita, grad Novi Sad uloži u njega 30 miliona ili 50 miliona, a vrati mu se 50 miliona dinara, vrati mu se 11 miliona evra i tako dalje. Znači, kultura je vrlo ozbiljna investicija koja povezuje segmente i turizma i tako dalje, i prošlosti, i istorije, ali gotovo je neozbiljno ne govoriti o Paju Jovanoviću, Brašovanu, Vasku Popiju, Petru Krdu pokojnom i tako dalje, a ne govoriti o onim momcima koji danas studiraju na akademijama i koji se nalaze negde po Evropi. Moja ideja je da sve te ljude vratimo ovde, ne fizički po svaku cenu, nego kroz projekte. U jednoj regioni neće imati samo, da kažem, ajde, projekat koji se zasniva u kulturi, ali taj neki model i taj neki aspekt bit će vezan i kroz one druge stvari, a to su pre svega, mislim, na poljoprivredu kao nešto što je ovde Bogom dato. Druga stvar koju će regioni sigurno otvoriti, to je pitanje statusa Vršačke vinograda. Gotovo je neozbiljno da Vršačke vinogradi stoje tu gde stoje. Naš predlog će biti da se zapravo Vršačke vinogradi zadrže ovde i da se svih tih 500 godina sa gotovo neverovatnim resursima, pre svega misleći na, ajde da kažem, na količine vina koje se tu proizvede, misleći na onaj hedonistički aspekt koje vino proizvodi i tako dalje, misleći na 2000 hektara, na 500 godina istorije, misleći gotovo na sve ono što i čini Vršac Vršcem, ili Vršac je nastao, da budemo jasni i precizni, na vinskoj priči. Eto, to su negde male, kratke naznake zbog kojih sam ja napustio stranku, jer je gotovo neverovatno da posle 20 godina iskustva, za mene tamo nema mesta. Ovo je, pre svega, ne revolt, nego je ovo pokušaj da se oko mene ili oko ovih mladih ljudi skupi jedna sasvim drugačija energija i da pokušamo, kao što sam rekao, da nešto i uradimo. Ne znam, nešto smo saznali da ste na listi kandidata za pokrajinske poslanike u jednom regionu Srbije. Pa naravno, to je bio, da kažem, ajde, nešto se tu podrazumevalo da regioni moraju imati čoveka koji će biti kandidat za pokrajinu, jer je gotovo nevjerovatno da ovakva priča nema tu vertikalu. Moje iskustvo u pokrajini, pre svega, znajući kako funkcioniše administracija, znajući taj neki moj, ajde da kažem, i verbalni potencijal i neke reference i tako dalje, mi smo doneli odluku da ja budem kandidat za pokrajinskog poslanika i to će se ozvaničiti u jednom trenutku, znači kad se raspišu izbori. Koji će biti moj program? Program će biti ono što sam malo pre govorio, program će uvijek biti ono što govorim 20 godina. Dakle, ja ću se takmičiti sa Tanjom Dokmanović, verovatno, takmičit ću se sa ljudima iz Demokratske stranke, takmičit ću se sa Dragoslavom Aleksićem i verovatno i tako dalje, da ne bi sad nabrao imena. To će biti jedna zanimljiva borba u kojoj ćemo pokazati ko, kako i na koji način precizno razmišlja ono što se zove Vršac, juče, danas, sutra, prekstor i tako dalje. Da, bit ću kandidat za pokrajinskog poslanika i o tome ćemo razgovarati, naravno, još bezbroj puta.